Gumbova mi zove. Ne, vajom. Gdje idemo? Koji si ti retar što si izašao, je? Pa mu onda vede. Ne. Paljski je. A misli, ne znam uopće lutat. Ubio lika. Imamo 2 kila, easy. Ne, on ti vam pregalo, please. Ne, ja moj. Sam uzal ljamu i ubio još 2 lika dodatno. No, 24 ko sam igramo igrica, čekiš ko sam. Ne, kako se zove, ne. Ja sam uzal 2 kila o, na spawn odmah. Nema. Imam još mece, još imam mece, znaš koliko. Pomri. Ti si dead. Uo, je full squad! Nemaju shielda, ljudi. Uložiš te, ulazi ti. Dead je ovaj. Reći dead. Dead. I uzo mi kill. Morao sam ti uzakrija skill, nisam imao shielda uopće. Mhm. A ti si bio full. Ne seri, evo ti. Ozbiljna! Nemoj taj vidjeti retard da igram na solo sa galbom. Odma, i ja bi isto. Koliko imaš godina? Ja, 14. 14. Ja, 14. Kako se zoveš? Ja, Pero, znači. Najjači. Ne zovem se Pero. Zovem se Jakov. Lao, ćemo gubljenje. No. Če, kako se zoveš? Još nisi mi odgovorio. A to su privatne informacije. Lao. Pa ne u... Lukša se zove, jebote. I ovo mora ide u klipu Blura, evo, znači. Ja se zovem Lutin. Ja imam sve full mece. Ko će mi kaže, ovaj mi uzeo kill. Znači, mogu se derat sad i govori gluposti. Da. Gle. Najmo. Ma nemam da spustimo ono, to je što je... Plavi pump! Pa imam isto plavi pump. Ja imam spas. Najveći spas. Pa ja... Ti sam prošil da ono, ja nek... Zajedno. Uzmi to i bouncaj se od gore. Bok, da. Pa da, dođeš do nas bukvalno. Doslovno, bit ćeš ispred, ovdje ćeš neđe biti. Ma ne, do Lazija bukvalno. Ma, njega nije briga uopće, njega nije briga, pusti ga, idemo. I sad se peni gore i vidjet ćeš. Idi do nog gore. I tu. Dolezi. Stadi. Što mora ovaj spiniš, a jednako? A, ributa ćemo ga iz. Put mi nekako. Ja skillam. Evo me. Šta je bilo? Kuštam sobu. Sama. Pa što imamo? Pa što je? Ribu. 80. Ubi. Ribu, brže. Chill si, dečko, imaš 30 sekundi. Chill.
E, ja bi ga uzao mi loot, mrš. Šta si rekao, nisam čuo ništa od ovoga. Ništa. Ajme, ribu. samo ćeš ti... Mora dropat emos. Nice. Dropat ću ti emos, imam ja emos. Ja imam ja emos. Emos. Moms. Dobro, imam plavi pampa i to je nešto. Isto ti pa. Very nice. Čekaj, se lutali ovog gore kida. To mi zanima. Ja sam lutao. Stani, ja sam bio knockao. A nisam knockao toki. A evo ga, da si uzme metkice. Da, što pošto. Zvalite. Mister. Ali čemu ovo je? Ti. Ma neć. Umrećemo. Aj, lik ispred nas, lik ispred nas. Pucaj, dečko, idemo i... Ajmo da. Izlazi. 33. 33, krekon! Ja sam dead. Ja se healam. Ajme, ovaj mrtvi shotgun! Bega je tak mrtvog shotgun. 100! Sam si je. Dead! Još jedan. A, ovdje ima jedno 50 lika, a? To ti je lik jako low! Imaš jedan, imaš jedan. Još jedan. Alo, ja sam njih trojicu pobio. A gdje je onaj drugi lik? Da, koji je imao pump onaj. Da. Pa ko je jedin? Koji? Deset, krekan! Krekan. Još jedan iz stabla, 3x31. Drinka, big! 116, krekan. Pao dole. Dead, jedan. Ovaj ima zero ping. Da. Ja sam ubio jednu. Pikaksa. E, imamo zon. Hila se ovdje na meni. Ima ovaj pump. 31. Ruši ga! Da, ruši ga ono. Ovo je baš overbio ga. E, pao je dole. Ne, nije. Samo ruši. Pa je, bim dole. Nice. Je dva like, ono... decent. Ne, imam. Nemam. Imam. Imam 3 medkita ja. Good. Nemam, ja uopće nemam med... Alo, i može li neko medse? A ne treba medse, imaju dole. Mo što se šteka, i ovo je predobro za ovu zonu jebati. Da, je dobro za ovu zonu. Ma dobro ti je za ovu zonu. 17 ljudi. Vidi, mitik često mi naredi. A jebo mu ja, mati, jer mrkvo! Krekam dva put. Nema helta. Ima 10 helpa, ajmo na njih, ovdje nema ništa. Što mu na njih, vidi meni helta. Stani da se medkitam. Ma ja sam gući s ovo, idemo, hajde.
Rokni ga samo ono bukvalno razredi evo. Rokni ga. Da. Samo nemoj se. Rokni, rokaj, samo rokaj ti je to. Evo ga lik ide pada da. Noka, noka. Lik je pao. Je pao. Gdje ovaj lik? A, neko mi je kill. Daj mi taj, ne, jeb. Neko mi uzva gold car. Lik iza leđa, iza leđa! A imamo leđa, dečko. Gde, gde, gde leđa? Jel imamo uskar? Me je tako uzva ovaj Damir, leđi skar. Spravaj samo, neću ga dignuti. To je dobro. Sorry. Uspas. A ne. E, pegaj tu zon, pegaj tu zon. Imam 8 kila, ono. Možda imam, možda imam. Sad ću ti ja reći. Nemam. Nemam ja. Imam kule. Ova, imam, nemam. Holy, what? Pucaj. Jebeno, kuća, mrtva. Ja, zapalit ću mi kuću. Zapalit ću mi kuću. Ali, hoće se kladit da kempaju u ovom čudo glupom. Ne, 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 ne. A ovi se fajte, ovi su zadnji, ili ne? Da, vrati se, imamo zonu, imamo zonu, vrati se. E, ovog je disconnectalo, ovog je disconnectalo. E, liđe liku. Ovaj je dead, ovaj je disconnectalo, ovaj si disconnectalo. Ubio jednog, ubio jednog. Dead. Dead jedan. Tres dva. Belo. Ovo je dobro. 17 belo, vat. Ubijem. Dolazim novi tim, pazi. Likove ovdje kod mene, troje. Rot. Krekam. Da, ovo je neko izašao dobro. Ova vina, ovo je. Dead jedan. Dead dva. Daj još jedan ispred, vidim ga. Vidim. Dead dva. No, jedan. Jedan, osmo. A, ovdje, lol. Ja pederski šobu. Spas. Dva vina za redno. Ja ti imam vi sigurno više od ovog. Kog si imao kjela? Ajde.